ću dodati još jedan sloj. Wow! Sad mogu da probam. Super! Monika, vidi, jedem odjednom 2 jabuke. Wow! Prvo jedno, a onda... Šta je tamo? Ja, to je crv. Odlazi, beže od mene, fuj. Šta si uradila? Zašto si bacila u mene? Sad je ovaj crv u mojoj kosi. Odvratno. Ne brini, nema ničega. U redu. Onda ću i ja da probam svoje jabuke. Suzy je u pravu, čokolade ne može biti previše. Prijatno mi. Fuj, odvratno. To nije jabuka, to je luk. Kako smrdi. Čak se i ovdje osjeća. To je užasno. Mrzim luk. Tako je gorak i ljut. I smrdljiv. Monika, pogledaj si ogledalo. Šta je tamo? Jo, kakav užas. Sad sam tako ružna. Da, eto šta luk radi sa ljudima.